Silas, what's good? Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim umak od gljiva. Potrebno mi je 500 g gljiva, češnjak, u tavu sam stavila maslac, kad se maslac zagrijao, dodajem gljive. Gljive su gotove kad poprime smeđu boju, a to je za nekih 10-15 minuta. Na kraju dodajem češnjak. Možete dodati još dec bijeloga vina i dinstati to sve skupa dok to vino ne ispari. Ja trenutno nisam imala vino pa ga nisam ni koristila. Sada dodajem vrhnje za kuhanje. Dodajem začine, vegetu, sol i mediteranske začine. Vi možete dodati po svojoj želji. Ovako ću kuhati nekih 10 minuta. I na samom kraju dodajem nasjeckani peršin. Pripremila sam i tjesteninu. I dodajem umak od gljiva. Malo ću posut peršina za dekoraciju i gotovo je.